Eto, dragi naši. I završavamo upravo vlog. Došli smo u Zagreb. Da. Ušli u tramvaj koji vozi prema Dubcu. I da, išli smo, svi ste se pitali kako smo putovali. Putovali smo taksi do Krapinskih Toplica. Da. I kaj druga reći, bila je... Nas je navigacija najprije odvjela u Stubake. Pa smo malo križ, ali... Da. Ali dobro, sve u svemu, super. Bilo nam je super. I tako, šta drugo reći, bilo nam je lijepo na moju. Ja sam svog vozača nazvao tatu, kaj god hoću na tom tatu. Šta drugo reći, eto. Bilo nam je lijepo, vidjet ćete sve slike, videe. I tako, šta drugo reći, evo i krećemo. A mi se vidimo i idućim videima. Ljudiki, dobro jutro, dobrodošli na naš novi vlog. Pitate se, kud mi po ovoj maguštini? Vaš draži će vama reći kud. Idemo u Novsku. I to ne biva onako solano u organizaciji. Grada Novske i grada Zagreba. Tako je. Još kad moja koga ne rano jutro ukla po gasu, ja bi mogu mobitel otići na zemlju. I da, što je rekla Gorana, u organizaciji grada Novske i grada Zagreba idemo medenim vlakom. Prva stvar s koju ćemo posjetiti, to je naš uobičajeni striček tramvaj. Da, kojeg još sad nema, a znate kaj nedjelja je i tak da ono, eto šta reći, nema žive duše, jedino nas dvije budale i tako, sad čekamo tramvaj i molimo Boga da mi snimamo još sat i 34 minute, mislim. I moj mobitel je upravo ponorio, počeo sad s porukem. Da. I tako, što drugo reći, eto što ćemo proći, možemo ovdje preko zelenog, nema tramvaja. Da, pred crvenom. Nismo baš uzorni da. U prometu. I tako, što da. A magljuština je baš naša lijepo, što je čekala magna. Magljuština. Da, eto što. Ja sam mislila ono prse ne vidi pred nosem, ali dobro. Da, baš znate kaj. Znate kaj. Jedna stvar je dobro što nije jako hladno, ja sam već mislio počne magla i ovo i ono, da će biti jako hladno, ali eto... Sve... A čujte, jesi mi došla pa je to i maglen prve. Tako. I šta druga? Mjeseca se kao što znate pomiče sat, za jedan sat unatrag. Da. I opet ćemo spavati duže. Niste ljudi, čekamo tramvaj i vidimo se u tramvaju. Vidimo se u tramvaju. Pozdrav. Pozdrav. Ljudiki, eto nas. Mi smo stigli, došli smo pješke do kolodvora i dočekao nas je upravo vlak. I sad smo u vlaku i čekamo da krenem. Tako, eto vidite kako mi smo moja draga. Naravno, javljat ćemo vam se po putu, zajedat ćemo se i tako. I snimat ćemo tamo kad dođemo u Novsku. I to je to. A mi se vidimo... To je to i vidimo se u vlaku. Još smo malo pospani, ali možemo i. Pa dobro, da, malo smo se danas rano odili, ali dobro. Moja draga me već budila oko 5 sati, ali bolj moj, tako tako. Nisam. Da, da. Da. A ljudi kaj mi se vidimo... Da vidimo se. Ćao. Ćao. Eto, dragi naši, mi smo... Mi smo stigli u Novsku. Koja ovo? Upravo idemo pješke prema centru. Tako je. Polodvora. Pa bomo vidjeli. Mi se to točno održava. Da. Sve skupa. Koga? Sad ne vidim nigdje, ne vidim nikoga da su tamo da idemo dobrim smjerem ili ne. Koga? Daj, da kreni da, da napravimo jedan foto. Četak. Tako. Sad naš pogasu. Eto, mi smo stigli vlakom. To je kao smo nekako turistički vlakić, ali... Ništa im izgledat ćemo mi. Kažu da imaju 2 km pješačenja do centra. Ha, bože moj. Nešto malo više od mene, u Zagrebu od mene do Remeta ima, tak da. A ja sam puno puta išla pješke u Remete, tak da. Da,
tako je. To otprilike to, recimo tako. A, možemo i da. Eto nas u Romskoj. Nismo se javljali po putu, bilo je baš duž voziti u vlaku. Da. I tako. Nekad ćemo se malo po malo javljati sad kroz jeste. Naš boravak u Romskoj. Jeste. Jeste, jeste. I u 6 sati na vlak idemo, 15 do 7, koliko? Da, 15 do 7. Znači? Kupit ćemo se dvije kave i rezervirat sjedala u vlaku. Ako ne idemo kod vozača u kabinu, pa ćemo malo voziti. Da, da. Da. Ja ću to stisnut stotkom i... Da, da, ne zelaj. I reći, dragi ljudi, dragi putnici i putnice, držite se, vozimo se stotkom. A tebi vozač pita gdje je tebi mamak vozačka dozvola. Ja ću reći, imam je, ti si vozačka dozvola. Evo. I gotovo, kaj? Da, da. A da? Tako, eto. Moramo se šaliti. Moja draga je bila kaj, ujutro. Pospana. Pospana nije bila za priču. Ma, bila sam pospana zato što je bilo maglovito vrijeme jutros u Zagrebu. Da. I tako. A i bila sam malo hladna. Pa mi malo ova jabuka pomogla, ali koliko dugo to će biti. Da, bumo ste pojeli. Jedan. Kako sve rekli da idem na... Da, gulaša. Tako. Kaj gubi? Niš. A to vidiš. Uživamo lijepo. Mm-hmm. Ne znam što sad drugo da vam kažem. Lijep je dan. Da. Gubi lijepo nas je toplo sunce dočekalo. Jeste. Baš meni u leđo grije. Mene isto. I tako, eto. Uživat ćemo ustam braše i vidjet ćete. I vidjet ćemo kakav će biti problem. Jeste. Nećemo ništa unaprijed najavljivati. Tako je. Sve će biti iznenađenje. Sve se. Više manje. Da. A čuj, Bože moj, da. Sve ćemo vidjeti kako i što. Da. To je to. Mirno je tu. Nije mirno. A čuj, to su ti obiteljske kuće. Pa znam. To su obiteljske kuće. Tako. Ništa, ljudeki, mi se... Čujemo i vidimo u nastavku. Tako je. Pozdrav. Pozdrav.